pozdrav svima samperi, dobrodošli u novi klip. Uzeo sam lidera Teca, braćo. Morate da upadnete u Tec. Evo ga samo da imamo sredi strana. Nisam tu ja, jebi ga, ali članovi. Evo ga lider reper, znači ima nas solidno. Trenutno držimo BLSL, ali bit će bolje. Ako se 25. level, može i 20. ajde. Full skill diggle, mora ne mora. Samo dođite ispred kapije. Ko uđe, znači zbog YouTube-a, dobije rank 2 free. Znači, rank 2 je lep skin, iskreno. Kao ovaj beli, samo ljubičasti. Najjače. I skinovi su ono dobri za DM, ovo vam je rank 3. I ovo vam je rank 4. Rank 1 nije za DM, ali nije loš. Rank 5 je OG lock i rank 2 je znači taj što ćete da dobijete preko YouTube-a, znači dovoljno je samo da se javite pri testu ili poslije na F da se zbog YouTube-a dođete rank 2. Privat 3. Ide var 1 sad. U stvari neću da im pišem, smarać. Može. Hvala brate. Ček samo da fiksam. Nije uspjela, ajde. Ajde, ček vidim koji ID. Jebote. Šaljem za 2 minuta brate, samo da... Da brate. Brate mili. Ajmo čas da fiksamo BLSL, idemo jedan varić. ATP, organizacije. Ne bre, ATP poslovi, drvoseča. Ajde brate, sedaj evo. Za 2 minuta šaljem brate. Jebot. Gdje bre ovaj BLSL mrtvo? Vidi ga, jebem li ti. Uff. Ja nije lo. Opiči me lik, brate, opasno. Pao je. Ja nisam ni došao na zonu. Izlaz. Ajde da fiksamo zonicu, brate, ne znam. Aha. Ovaj sa snajperom roka, nemoj to. Eto, fiksano je, brate. Fiksana zonica. Sad bi mogli jedan varić. Čovjek imam vantel, brate. Nema, fiksano je to, mogu ja tu bacim sa vantel levelom. Odlično. Samo da vidim, koji je ID 851, samo da vidim da li još in game. Var, protivnik 851, max igrača 3v3, vreme igranja, evo ga poslali mi već, to je to. V ubaci zinc, daj jedan id za var, dobar. Za klip. Sad će Andre da smara, brate, da ga uci. Rekao sam dobar ID, brate, to nije dobar ID. Gde su ovi, bre, gde su... Magleni? Šta su javkate? Ništa. Budi ispred, dolazim za neki minut. Sela ako ima neko. A ovdje nam bila selo zbog vara, ali nema veze. Video je lik da pišem na LC-u za var. Video. Bravo, hvala ti za... Izvini. Zbog klipa nije zbog. Ajde, izgubit ćemo protiv LCF, ono. To je zato što sam ja bot.
Možda blurujem to. Šalim se. Tako, To je to, koji mi je skor? 15-9, pa nije loš. 17-9. Dobili smo ih iskreno jako. Kaže reper bro, aj čas da fiksamo bolo. Ajde da fiksamo bele i to je to što se tiče ovog klipa, braćo. Ako možemo da fiksamo, pošto su pred kraju oduzimanja. Ajme imaju, ma kakav ajme. Au. Kako nije pao? Moram ovako, izvini brate, pička sam. Lovio lik. Moramo da fiksamo. Doleteh, upravo. Najjači RP i C. Predstavite se. Ajmo jedan lepši test za klip. Testam. Odakle ste? Odakle si bolan? Znači 20 je level minimum, 25 je preporučljivo, full skill preporučljivo, ne mora. Aha. A koliko godina imate? Ovaj je dobar, ovaj je neki reper bio. 100%. 35, dobre godine. Ne, neću tako. Šta je to MG? Ajmo šta je to MG. Ako si učio hemiju znaćeš. Nemam pojma nikad čuo. Magneziju. Je to, čuo sam skoro. MG, PG, RPS, KOS. Aj, nećemo da preteramo, pošto klip jednako traje 20 minuta možda čak. Ne verujem. Ajde, lik kida pravila, brate. Kidaš, brate. Prihvati poziv. To je to, pripremi VLCM, dobre lik reper, iskreno. VLCM. To je to. Roknite oglase 25 plus ko može. U stvari 20 plus ćemo, 20 plus. Ko može iskreno. Što iskreno rekao nemam pojma, ali ajde. Oglas FF000 TEC 20 plus. Rokajte malo. To je to. Evo, dama mene kruška. A što to radiš, brate? Ajde, dama je, brate, ajde. Taman snimam ono. Ajde, brate. Jebem li ti familiju mrtvu. Šalim se. IC. Ne veze, to je to što se tiče ovog klipa. Znači, znate da je TEC, evo ga ovdje. Ovdje ba. Svi...
Da, odmah, znači odmah T2, znači kad budemo malo jači, pošto mi je ovo prvi dan kao lider, kad budemo bili jači, T2 ceo dan naš. Znači za sad BDT ima sve zone skoro, sem DR i BLSL-a. I ja sezone, ne znam za sezonu. Mogli smo ja sezonu da uzmem isto, ali nema veze. To je to, braćo, čujemo se. Ćao.